Zdravo, draga deco! Moje ime je Sirena Marina i ja dolazim iz Atlantide. Sigurno ste čuli za to mesto, zar ne? U današnjoj epizodi ćemo da se bavimo idejom priče, odnosno kako nastaje ideja o nekoj priči i koji su to sve elementi potrebni da je učinimo uspešnom. Uživajte! Odgovor na pitanje kako to nastaje neka priča zapravo je veoma jednostavan. Svaka priča nastaje zato što se autor osjeća blisko nekoj temi. Ja kao Sirena se osjećam blisko sa pričama o legendama iz mora. A ako bi ti morao da napišeš priču, potrebno je samo da se zapitaš sa kojom temom osjećaš najveću bliskost. Hej, zdravo Marina, no mene zanima jedno pitanje. Ako mi već odredimo neku temu, kako mi da znamo šta će da bude zanimljivo našim čitaocima? Pa evo vidiš lako, draga moja drugarice. Kada shvatimo šta to želimo da prezentujemo svojim čitaocima, prvo treba da se pitamo šta je nama zanimljivo u čitavoj ovoj temi. Na primer, kada govorimo o morskim dubinama, ja sam najviše fascinirana legendama o moru. Na primer, govorimo o Poseidonu, govorimo o Atlantidi i tako dalje. Draga Marina, ja imam još jedno pitanje. Šta ako i posle sveg tog napornog rada tvoji čitaoci dalje ne žele da gledaju, odnosno da čitaju ono što ti imaš da im prezentuješ? Pa vidiš, draga moja, to ne treba tako da shvatiš. Prvenstveno, pisanje treba da bude oblik tvog sopstvenog izražavanja, emocija, ali i maštarija. I zato svaki put kada pišeš unesi celu sebe u to. I nemoj da se stresiraš oko toga šta drugi misle. Draga deco, nadam se da ste uživali danas. Hvala vam što ste bili sa mnom i šaljem vam puno poljubaca iz Atlantide. Do sledećeg viđenja. Doviđenja!